Ibrahim Bajrović nam dolazi iz Prijepolja, ima 24 godine. Ovde je Ibrahimova supruga, njihovo dete. Dete, jeste. I vaša sestra, to je njegova sastika, je li tako? Jeste, jeste. Da je neko drugi ljubi, ne mirim se sa tim. Otkad je kraj mene nema, ne krijem da patim. Svaku suzu koju pustim, ja poklanjam njoj. Onela je ceo život moj. Zagrlila srce tuga i gorka tišina, a da bolu budem sluga, to mi je sudbina. Svaku suzu koju pustim, ja poklanjam njoj. Onela je ceo život moj. I svaki stih poklonim njoj. Previše je mračan život moj. Kad pogazim za nju nadu, kada osmeh mi ukradu, kad sa čela krene hladan znoj. Ja svaki stih poklonim njoj. Život gledam, govorim i stoj. Kad pogazim za nju nadu, kada osmeh mi ukradu, ja otpevam tu tužnu baladu. Jeste imali prilike da ga vidimo do sada, Ibra? Ne. Prvi put. Prvi. Vatreno krštenje. Ovo, frka. Jeste. Tužna balada. Jeste, trebamo imati veliku. E, dobro, ništa, menjamo pozicije, sa pozicije broj 1 odlazimo na poziciju broj 2. Stefan Krstić iz Beograda, u timu Marije Šerifović, ovde je njegova drugarica. Dobro ste mi poznati. Drugarica. Pa pre 10 godina brzo proletelo. Smo i pevali malo zajedno. Potencijalni menadžer. Ali ne uspela da, priča. Ne, nema veze. Koktel benda, tako beš. U tvojoj kosi sam sakrio zvijezde. Mesec u kući odlavno ba. Ispod kaputa sve ranjene ptice. I dugu iz svoga jastuka. I ste pevali zajedno? Kako ne? Više puta? Više puta, on, on peva kod mene u mom bendu. Aaaa, ti si mu gazdarica u stvari. Neka gazdarica. Nisi samo drugarica. Ali nemamo, nemamo baš takav odnos, skroz. Neka, neka. Na tvome bratu mi ostale usne, u čepu plava marama. Proto bi neki daleki u oku, poslednja tramvajska stanica. Jeftine noze sve, neverne drugove. I ceo svet nek zagori samo da tebe prevolim. Bolje da sam druge ljubio, radosti moja, moja nevero. Ko besan pas lajem noćima na tvoje prozore. Moja, moja nevero, ko besan pas, lajem noćima na tvoje prozore. Dobro, Marija deluje kao zadovoljna, kao mentorka. Idemo dalje, ponovno prebacimo se do Prijepolja. Ibrahim Ibro Bajramović. Dakle, koliko ima? Tri godine. Tri godine. To je tati nasljednik, kako voli da peva. A, znači njega ćemo imati nekim novim klincima možda. Možda. Da vidimo kako reaguje na tatu i na pevanje taksi. Nije to starost, nije epizoda, sa što mi treba sada je da budem sam. I bourbon i soda, da se opravda. A ostavila si svoj upaljač, par neki slika, neka me lažu na mom telu živ i na duši te to važu. Čeka me taksi, šta to menja sad?
Čeka me taksi, zaspao je grad. Čeka me taksi, nemam neki plan. Nije mi važno, nisam besmrtan. Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Šta li si, zašto mi još protičeš kroz vene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Koga si prevarila noćas osim mene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Šta li si, zašto mi još protičeš kroz vene? Sve je to ista igranka, princeza ili bitanga. Koga si prevarila noćas osim mene? Dobro, malo, malo ipak vatreno krštenje, što se kaže, prvi put na sceni. E, sad ponovo, Stefan Krstić iz Beograda, znamo ga iz ranijih sezona. Nešto daš, hipnotiziran, imam vremena, Dino Dvornik. Se dan, brzo izgaram, što je sad? Reci mi da znam. Nešto daš, nešto daš. Nemam pojma, nemam pojma što se događa. I nemam znanja da pa pokađam. Hey, ja sam hipnotiziran, oh yeah. Ja sam hipnotiziran, oh yeah. Te što daš, što mi ne treba, bacit ću sve na koljena, možda znam, a možda riskiram. Nemam pojma, nemam pojma što se događa. I nemam znanja da pa pokađa. Sanja, gde si? Eto, meni ostaje da vam se zahvalim na ovome što ste pokazali, bar za sada. Neko će pevati u baražu, a neko je večeras završio svoj nastup i moći će da ode srećan kući. Vidjet ćemo ko će to biti od ova dva momka. Pozdravimo Ibrahima Ibra Bajramovića iz Prijepolja. Volim da kažem da je Novajlija. Jesi li nekad bio u ovom takmičenju ili ti je ovo prvi put? Ovo mi je prvi put. Prvi put, dobro. Ali zato Stefan Krstić ima ovde mnogo interpretacija i nastupa. Imaš li predstavu o kom broju reč? Ne. Nije ni važno, ali vidjet ćemo koliko ovo dobro bilo večeras. Hvala ti. Pa dobro, ajde Ibro, da vidimo i ko ti je tu u backstage-u, ko ti je podrška. U backstage-u je podrška Ibrahimova supruga, koja je pored mene, Ibrahimov naslednik koji gleda sad šta se dešava. I svastika, to je supruga, to je sestra supruga. I ovde je naša Žana Prijić, to je sa Đorđević, ona je sa Stefanom, sa Đorđević. Da, ti si gazdarica benda. Da, šef kome benda, da, da. A bila si nekad i ti u koktel bendu. Nekad da. Sam bila član benda, da. Mada imamo da i dalje odnos kao da sam član benda, ja, tako da smo svi ravnopravni. A Stefan je kod tebe, ovo? Stefan je kod mene i kod vas i tako, malo kod mene, malo kod vas. Više kod vas nego kod mene. On je kod nas, ja imam utisak ovu, da si u prošlom Veković bio ovde kod nas. A majke mi, da. Ali dobro je. Ali kaži Stefane. Čekaj, ali gde je najlepše kad dođeš? Ajde, kaži. Nema lepše nego ovde na ovoj bini. A nema na ovoj bini. Nema. Ova bina stvara zaista puno Sabina, poznatih. Sabina. Puno poznatih pevača i pevačica. Dobro, to je. Glasamo. Idemo 3, 4 sad.
Stefan Krstić 6:1. Znači, ne menjamo ništa da ne diramo u timisti Marije Šerifović i evo imaš podršku žirija. Bravo što se Ibra tiče, evo, jedan glas podrške od Ane Bekute. Čućemo obrazloženje Ana. Zajedno. Pa evo, Ana će odmah i da krene. Izvoli, Ana. Pa je li ja, da li ja imam pravo malo da proradim neki lokal patriotizam kod mene? Imaš, naravno. Naravno, naravno. Ovo je komšija iz Prijepolja. Ja čujem da on može mnogo dobro da peva, ali da je imao mnogo problema sa tremom, to se čuje. Eto, iz tog razloga si dobio glas, znači, ali možeš, možeš mnogo više. Intonacije su problem, ajde da sad ne nabrajam, a ti, ovo ništa nije lično, nije upućeno protiv tebe, Stefane, bio si odličan, bio si nadmoćniji, bio si bolji u ovom duelu, spreman, kako da ti kažem. Dobro, Snežana. Kandidat broj je jedan, ima lepu boju glasa, međutim nisi večeras uticao na moje mišljenje u smislu da tebi dam glas, bilo je dosta, dosta intonativnih faulova, što bi rekao Bosanac. Pa sam se odlučila za kandidata broj 2, jer je bio baš nadmoćniji i kad je pevanje u pitanju i scenski nastup i sve što smo i videli i čuli. Čestite. Hvala puno. Dobro. Viki? Ibrahime, da li ti nešto sviraš? Harmoniku. Pa da, tako mi i deluješ, kao muzičar koji peva. Mislim da na sceni se onako osjećaš lakše biti bilo i lagodnije da si imao instrument, a i taj, kako ti naglašavaš, šta naglašavaš, kako pevaš, baš pevaš kao muzičari koji lepo pevaju. To je nekako presudilo kandidat broj 2, odnosno Stefan je večeras baš bio jako dobar. Hvala. I bio je moj superiorni. Dobro, Boske? Meni je to sve bilo super. Ja jel, kako se zoveš ti, Ibrahim i Ibro, a Ibro ti je nadimak, jel de? Jasne, jasne. A ja imam druga, Ibru Bajramovića iz Gradačca, evo, pozdravljam ga ako bude blagonaklonosti. To je jedan divan čovjek i tako. Ćao, Ibro. Nisi bio loš, mislim, ono, moglo je, lijepa ti je boja glasa. Znaš? Hvala. Jeste, Boga mi. Stefane, ti je ono standardno, visoko, lijepo. Malo početak prve pjesme je bio klimav, ali dobro je to. Sve je to meni super. Dobro, Svetlana, izvoli. I ja bi izvoli. To rekao još nešto, ali pa se ja ne čujem. Pa ja mislim da je Ibru apsolutno, apsolutno paralizala trema i da nisi vladao sopstvenim glasom, da je to najveći problem. Već su kolege rekle šta imaju kao zamerku, ne bi ja sad nešto mnogo dužila. Reci, Ceco, ti znaš da što kažem. Se Stefana tiče... Sad. Što se Stefana tiče... Dobro ti pevaš, imaš i visinu i tehniku pevanja, bio si dominantni, bolji si bio i po tom je ovakav rezultat. A i Beograđani je tvoj, kao i moj. A i naš si Beograđani. E si završio? Ma mili, bre, pričaj, niko te ne sluša, pa ni mi, ajde. Gle, Boske seo pored Cece u crvenom i odlepio. Ko da ga je ujela muva Cece? On je zaklapa i to kad bi vam pripričao šta ne priča, verovali. Meni je neugodno, ali dobro. Prvo, Ibro, nesigurno, slabo, znaš, da ali ima tu materijala, moraš da radiš. Cece, nemoj da biraš pjesme kao što je hibridiziran, gdje ima agresivnog. Tvoj glas nije agresivan, on je lep, tako, prva pjesma ti je bolje legla. Dobro, Đole. Šta si rekao, majkec? Kandidat broj 2, šta god da si uradio sa grlom za ovaj nastup, nastavi da radiš. Da, druga pesma se peva agresivno, ali pošto si ti jedne godine bio i kod mene, ti agresiju imaš. Znači, tamo gde treba da je daš, daje do koski. Odličan nastup i već sam se uplašio posle onog od prošli put da se s tom nešto dešava. Molim te, nastavi tako, nemoj da se zezaš više. Kandidat broj 1, izvini što ću ti ovo reći, ali ti kao da se nisi desio. Sad izgleda mlađe nego kad je počinjeno. Šteta što nisi iskoristio svojih 5 minuta, ali ozbiljno ti daš. Dobro, Maro, izvoli. Meni je drago što se kandidat broj 2 u odnosu na prethodno pojavljivanje probudio i bio si bolji. To je neki Stefan kojeg poznajemo. Može to još bolje. Još nisi dostigao svoj maksimum, ali ajde. Možemo da kažemo da lagano postižeš radnu temperaturu. Eto, tako da srećno.
Pa lepo, Stefane, onda u narednom krugu, ako bi bilo još za toliko bolje, da kad dođeš kod Marije na te časove, da ona samo glazuru stavi, može. Ništa, bravo, toliko što se tiče tebe, ti čekaš svoj sledeći nastup, ali Ibra ostaje večeras ovde sa nama da peva u baražu. I pokušaj da ostaviš utisak da si se desio, može tako? Hvala, pozdravi sve tvoje u backstage-u, mi nastavljamo dalje sa muzikom, da čujemo četiri naredne numere, podsjećamo, idu prvo lagane, a zatim idemo na nešto brži tempo pesama.